Andreja Žuljević iz Sombora brine o skoro 40 napuštenih životinja. Tu su psi, mačke, konji i koze. Bolesni, napušteni, povređeni i svi oni su utočište pronašli kod mlade Somborke. Miladon, Lili, Elza, Mika i Rubi, družina je to bolesnih, odbačenih, napuštenih i ničijih pasa i mačaka koji su svoje utočište našli kod Somborke Andreja Žuljević. Ova neustrašiva 21-godišnjakinja trenutno brine o 27 pasa, 4 mace, 3 konja i 4 koze. Njih sam spasila iz klanice, konje i koze, a pse sam našla sve u zapuštenom stanju, ili udarene, ili povređene, ili same, bez majke, štence, male. To sam počela pre nekih 2 godine. Našla sam u šancu blizu moje ulice 3 šteneta i donela sam ih kući. I mama mi dala neki rok od nedelju dana da ih udomim i nekako sam uspela da ih udomim tako brzo. I onda sam našla još 7 štenaca. I onda sam to nekako nagovorila mamu da i njih prihvatimo, pa sam ih našla još 3 i tako sam nekako polako postepeno nagovarala mamu da ih prihvatimo. I onda smo napravili bokseve nazad, pa je to sve tako. Andrejin dan počinje ranim jutrom, tako što prvo priprema hranu za mačke. Ujutru jedu mace i onda odem da ispraznim invalidima bešike, pošto mora 3 puta dnevno da se isprazni bešika njihova. Onda ih okupam i onda ih uglavnom stavim napolje, da budu napolju kad je lepo vreme. I onda sam u suštini slobodna s tim što moram da spremam dvorište, moram da spremam WC od maca. I onda tamo negde oko podne opet praznim bešike kucama, invalidnim kucama. I onda opet sam slobodna, u smislu idem s njima da se šetam, idem da spremim dalje nešto, idem do konja, idem do koza da ih obiđem. I onda uveče hranim pse, opet praznim bešike invalidima, kupam ih, spremam ih za spavanje, stavim ih u krevetiće i idemo na spavanje svi zajedno. Andrejini planovi su veliki. Skupljena je dovoljna količina novca kojim će ova Somborka kupiti kuću na selu sa velikim dvorištem i upravo ta kuća će koristiti kao utočište napuštenim životinjama. Skupljam donacije i na taj način plaćam sve i veterinara i hranu. Sad smo skupili i pare za kuću. Kuća je onako u dosta lošem stanju, ali je plac jako velik i plan je da se napravi deo za pse, deo za konje i da ljudi mogu da nas posećuju i da dolaze, da vide kako to sve izgleda i da pravimo neke radionice u budućnosti. Imati kućnog ljubimca je odgovorna odluka, tvrdi Andreja, i većina tih malih i slatkih životinja kada narastu, završe na ulici. Iz tog razloga 21. aprila u Parku Heroja u Somboru biće organizovana edukacija za decu na temu kako psi pomažu ljudima u svakodnevnom životu.